Za doček nove godine po julijanskom kalendaru turistička organizacija Apatin priprema spektakularni koncert poznatog rock benda Riblja čorba. On će se održati naravno 13. januara u večernjim satima na trgu Nikola Tesla u Apatinu. Ulaz za sve goste je normalno besplatan. Kao predgrupa Riblja čorbi nastupit će apatinski rock band Krvava Meri. Tu će biti po tradiciji nekih lepih iznenađenja poput toplih napitaka, kuvanog vina i čaja koji će se besplatno deliti. Biće nekih sadržaja za decu i naravno po već ustaljene tradicije u ponoć ćemo imati veliki novogodišnji vatromet. Direktor turističke organizacije Apatin poziva sve građane Apatina kao i okolnih sela, ali i sve njihove goste da 13. januara dođu na trg Nikole Tesle i lepo se provedu.